Poslušajmo ljudi, danas reagujem na, mislim, pokušavam da se ne nasmejem na izazov, kako se kaže. I ako se nasmejem, jedan kafu, fuck. A, ne znam da li će da me čujete u ovom videu, ali nije briga, šalim se. Verovatno neće, ne znam to što, ne znam ništa. Ajde, krećemo u video. Ne. Za malo da se nasmejem, za malo. Sad znam da sam se nasmejao, a znam da nisam trebao da se nasmejem. Ok, skidam slušalce. Ok, i jedan kaf. Fuj. Ne smem više od ovoga. Ok, malo manje. Mnogo je. Ne, premalo je. Kako? Fuj, fuj. Posle kratke pauze uspio sam da isperem usta. A mislim da imam još, ne želim da vas gadim. Ipak, tu je voda. Vidimo se kad gurnem slušalice. Evo me. Au. Ka. Ne. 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 Kafa. Ne. Al pore što ja zaboravim. Dobro. Ne mogu volko. Evo. Jel dovoljno? San. Gdje je kamera? Jel dovoljno? Jeste dovoljno. Nije dovoljno. Ako mislite da lažem, vidjeli ste da ne lažem, kafa je. Ne smijem, fuj. Bljak, idemo dalje. Smušit će mi se život posle ovog videa. A jadan. Možeš ovako da okreneš tako. Ali, jadan. Ovo nije smiješno, on je jadan.
Ja. Страшно. Девочице, ако гледаш ovaj video, molim te nemoj da dolaziš. Nemam nikakve probleme s tobom. Auć. Što je to? Okay, ribica. What? Ribica hoda. Ovo je cool. Ovo je cool. Ne znam što je to bilo smiješno. Šta je bravo? Jesu ovo ko? A nisu. Ovom batici nije srećan dan. Dobro, smeje se, balim se smeje. Ne znam šta je ovo. Njena faca će biti upropašena, ali kažem. A, ne, one pokušavaju da jedu iz... Nisam... Ne. Jedan čovjek. Ili je teo njemu da donese, ili je... Ili je on bio u Meku pa donosio kuće. Aha, kao nije provalila što mu noge vire na opačke. Da, to nije prevarila. Se propao prank. I u sljedećem videu, zato što u ovom znam da će da mi isključi komentare zato što ne vide punoletno lice, u sljedećem videu napišite da li hoćete prank na nekom. Mislim, da li hoćete prank zato što ne znate niko. WTF? Evo, okej. Ja znam ovo. Samo da bude način. Ali nisam očekivao da će da padne. Šta će ovdje? Ne razumiješ šta će ovdje da bude smiješno. Ali dobro. Jao. Ubit ću se. Ubit ću se. Da. To je bilo to, da šalim se. Kao, kao, kao. Ajde, za kraj bukvalno videa. Ovo. Jednostavno. Ne. Ništa nisam, ne to. Niste ni vidjeli. Nema, hoću malo samo da sklonim. Eto, nisam mnogo sklonio, eto. Mm.
fuj. Ljudi, majka mi je ušla u sobu. Ovak se bi jako došli. Gdje sam retard, gdje ona već to misli. Nego šta sam radio. Ajde, to bi bilo to da gleda. Vidimo se u sljedećem. Sve mi je od kafe. Ćao.